Dečki, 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 čujete ovo mene? Sad krenem mamu i vidim Grenija. Oj, koliko Grenija su naravno? O, ja sam Boga vidio, doj, nemoj da vjerujte mi. Koliko ti stoje? Aj, marš, marš. A dečki, hoćete li dajde vam pokazati? Ajde. Hajde mamu, za mnom poćete vidjeti. Znači, Grenija, prava Grenija, hajde vam. Evo, vamo sam je znači vidio. Slobodno hajde, evo vidjet ćete sada. Evo dečki, vamo bi trebala biti. Eno je dečki! Ovo bješi dečki! Jesam vam rekao konji jedni. Šta ćemo sada, jel? Trebali bi ići ubiti. Ređe, di uzmi tu toljivu dol sa poda. Uzmi tu toljivu dol sa poda. Uši ti ređu ići ubiti. Hajde ti ređu. Mi ćemo te sačekati ovdje. Hajde čao. Hajde ređu, čao. Ređu, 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 ređu. Aj, mama! Dečki, šta mislili ti da je ređu ubio? Evo ga, ređu, jesi li ubio je? Znači, rasku me dao sam je ko janje, vako. Ubio, znači kako si ubio, šta je bilo, gdje točno ubio, šta je bilo? Ona meni vako kao sad ubio kao ja, šta je bilo, šta ti ja od zemlje? Svako čast ređu, svako. Ja gore sara, budu me ubio. Znači ubio si je. Hvala, hvala. E, to je dobro. Ljudi, hvala Bogu, ređe ubio Greni. Ti mi je ubio. To. Jo, ja sam je ubio kroz kurze, ode ja odavde.